Negde od 10. 11. je aktivno počelo da se prati epidemiološka situacija i pre toga praćena kroz nedeljni nadzor nad oboljenjima sličnim gripu, ali od 12. u toj nedelji 11. zvanično smo počeli da pratimo sve sumnje, da obrađujemo i ukoliko je bilo potrebno da šaljemo na Torlak na potvrdu. Moram da razjasnim da su nam definicije sumnje u početku bile za slanje na testiranje na Torlak jasne. Ako je neko doputovao iz zemalja lokalne transmisije, a ima tešku akutnu respiratornu bolest i ukoliko je hospitalizovan. Tako da su nam jako bile ograničene mogućnosti da testiramo masovnije, odnosno Torlak nas je ograničavao, a i stručno metodološko uputstvo koje smo dobijali i dobili od Batuta. U tom periodu mi smo jako mali broj uzoraka poslali na Torlak, znači do danas smo poslali 26. Od tog broja mi smo 14 uzorkovali u pritvoru od 9 pritvorenika, jednog lekara koji se nalazi u pritvoru i od 4 zaposlenih čuvara. Ostalih 12 uzoraka su iz populacije i od tih 12 mi imamo 7 potvrđenih. Odnosno, ukoliko je pacijent primljen na infektivnu kliniku u Niš, oni uzorkuju i oni šalju, pa se unosi u bazu podataka i mi dobijemo rezultate za one koje smo mi uzorkovali. Tako da se nekada desi da taj mali broj potvrđenih laboratorijski na Torlaku bude jako mali u sitnim ciframa, da li je 5, 6 ili 7, zato što smo mi poslali sa područja našeg okruga neke za Niš, a oni su ih prikazali posle za Pirotski okrug. Konkretno, imamo među prvim slučajevima ženu koja živi u Nišu, a porodica joj je u Pirotu, u Dimitrovgradu. Ona je došla za 8. mart kod roditelja, obišla svoje roditelje i od supruga roditelje i oni su već bili inficirani, zaraženi. Ona se vraća u Niš i ona pripada Nišu, odnosno može da se broji kao potvrđen slučaj, ali svi njeni bliski kontakti koji su se razboleli jesu kontakti, bliski kontakti potvrđenog i oni jesu COVID. To nam je malo, znači, otežavalo u početku testiranje ograničeno, znači sada će početi masovnije testiranje. Tako da ove brojke koje se broje jednocifrenim, da kažem, ciframa, su samo onaj vrh, vrh, vrh ledenog brega. Mi daleko više imamo u populaciji sumnjivih, verovatnih, ne možemo više reći potvrđenih. Laboratorijski potvrđeni su samo, možete množiti svaki potvrđeni sa 5 do 10 puta. I kod nas se to već dešava. Mi imamo lokalnu transmisiju i epidemiološkim ispitivanjem i onim podacima koje smo dobili. Najbolje je da potkrepimo primerima od početka. Znači, još u nedelji posle 8. marta, već sam rekla, bračni par iz Bele Palanke koji je oboleo, a prisustvovao je koncertu simfonijskog orkestra na kome su bile pevačice iz Italije. Tim povodom mi smo imali kontakte, neki profesor iz te simfonijskog orkestra dolazi u školu Pirot i celu školu sa 21, znači, o zaposlenim i decom stavili pod nadzor. Potom smo registrovali tu porodičnu epidemiju iz Dimitrovgrada, gde je snaja donela infekciju iz Niša, jer je taj čovek imao malignitet i hospitalizovan je na infektivnoj klinici i otpušten je u dobrom stanju. Na vreme je poslat i on je dobro. Obolela je i žena i sin i snaja i onda smo stražili sve kontakte sa kojima je ostvario njegov sin i to se sad proširuje lista kontakata i tu sigurno imamo još najmanje
5 do 10 bliskih kontakata, ako ne i više, na radnom mestu. Što se tiče škole u Babušnici, profesor taj koji je bio na infektivnoj klinici, čitava škola, odnosno svi đaci su došli u kontakt sa profesorom, ne baš svi, neki su bili odsutni od škole, neki su nisu imali kod profesora čas i svi nisu svi ni zaposleni bili u kontaktu, ali su u najvećem riziku bili oni koji su proveli duže od 15 minuta u tom zatvorenom prostoru na udaljenosti od manjoj od 2 metra. Međutim, smatra se da je svi oni ljudi koji su u toj prostoriji su izloženi zarazi, pošto je osetljivost opšta. Niko nema imunitet, svi su oni otišli kućama, imaju svoje porodice i potencijalno mogu da prenesu zarazu na svoje najbliže. Ono što je dosadašnjim epidemiološkim istraživanjem uočeno, da kod svih mladih nema tegoba ili nešto, ili su asimptomatski, ili su sa nekim neznačajnim, bez temperature, ili je malo zapušen nos jedan dan, ili neki simptomi na koje ne obraćaju pažnju. Oni zdravi, kao zaraženi, prenose zarazu na svoje starije i onda smo normalno pokušali sve da zaustavimo tu decu, da se međusobno ne druže, da ne idu kod baka i deka, da sprečimo dalje širenje. Nakon toga dobijamo podatak da je jedan oboleli iz Bele Palanke potvrđen da se nalazi na klinici, na infektivnoj klinici u Vojnoj bolnici Niš, potom je i on je otpušten i on je dobro. Međutim, svi njegovi kontakti sa kojima je ostvario, znate i sami, bilo putovanjem na posao, bilo u kući dok se sazna da je bolestan, lakša klinička ili teža klinička slika, on je došao sa mnogo ljudi u kontakt.